Ti drugi put učestvuješ ovde na ovom takmičenju i koliko si se dugo spremala? Pa, dok sam čitala knjige, otprilike imala su 6 knjige i 6 meseca otprilike. A da li ti je neko pomagao, mama, učiteljica? Mama i učiteljica. Momčilo, koliko si se dugo pripremao sada za ovo? Pa, pripremao sam se jedan mesec i dve nedelje. Sa kim si se pripremao? Pa, mama mi malo pomagala kad sam čitao sudbine jednog čarlija. Bravo. I šta očekuješ sada od ovo takmičenja? Da se zabavim. Da se lepo provedeš i da dobiješ neku nagradu, ili? Da. Hvala. Željko, koliko si se dugo pripremao za čitalačku značku? 2 meseca. Kako si se pripremao? Šta si čitao? Ako je verovati moje baki, sudbina jednog Čarlija, priče ispod Majevih krila. Bravo, veliki broj knjiga. Ko ti je pomagao u tome? Mama. Mama, a učiteljica? Pa da, i drugari. Bravo. Šta očekuješ sada od takmičenja? Da budem uspešan.